Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Pre nego što počnemo da radimo, danas imam specijalni zadatak da napravim. Posle jedno 700 godina okupacije Turske, malo smo pokupili, u stvari dosta smo pokupili od njih i hrane i reči i svega i svačega. E, ali ja nisam Turčin, ja sam Srbin. Danas pijem Joker 45, moj produkt iz Srbije, svojim rukama sam ga napravio. Živjeli, pijem u vaše zdravlje i u moje. Što bi rekao jedan kuvar, gospodin Pero Savanović, pre svakoga obroka dobro je malo ovlažiti grlo. Živjeli. Ljuto. Danas radimo srpski ćevap. Da, da, srpski ćevap. Ali radimo ga od dve vrste mesa. Znači, ako želite kvalitet, morate da upotrebite kvalitetno meso. Znači, sve ćemo da radimo ručno i mučno, što se kaže. Sad ću ja vama da prevedem ovdje šta sam ja to kupio ovdje u Britaniji od mesa. Kao što i sami znate, Turci nisu stavljali svinjetinu, pošto je to za njih haram. Za mene nije haram, ali svinjetina ne ide u ćevape. Ovako, ovo je topside joint, znači to je sa leđa, pečenica sa leđa. Ovdje imamo juneći file. Juneći file. Ovdje imamo ovčiju plećku prednju. Vidite kako je prošarana sa masnoćom. Ona nam je bitna. Ćevap ne može da bude suv, mora da bude mastan. E sad, ovo je isto jedna vrsta filea junećega. Pogledajte vi kakve su ove cene. 0,464 kg, 4 funte i 87 penija. Znači nema ni pola kilograma, 5 funti. A ovdje, ovaj file ima 280 grama i košta 3 funte. Pa sad vi vidite kako ćevapi mogu da budu jeftini. Znači, mene samo zanima šta ljudi stavljaju sve u ćevape da bi ćevapi bili jeftini. Evo ovdje imamo, znači ovdje imamo manje od kilograma, isto 0,9 kg, 6 funti, 5,5 funti, pardon. Znači ovo sve ukupno košta, ovdje ima oko, koliko ima ovdje, kilo i 300, kad izvadim koske iz ove plećke, to će možda biti kilogram. Kilogram ovčijeg ovoga mesa. I šta ovdje ima, znači imat ćemo negdje oko 2,5 kg mesa. 2,5 kg mesa košta 7, 11, 12, 17, skoro 20 funti, 20 funti 2,5 kg mesa. I šta ćemo mi od toga da napravimo ćevapa, to će biti za jedan dobar ručak. Ja vjerujem da ni kod nas meso nije mnogo jeftinije nego ovdje, ali ajde. I kad gledam ljude šta sve stavljaju ćevape, znači dođe mi muka. Prosto me muka uhvati. Od čega se sve prave ćevapi. Šta ćemo ovdje mi sad danas da radimo? Šta ću ja da radim? Treba će mi dva dana da napravim ćevape. Znači, danas ću da iseckam ovo meso i da stavim začine. Znači, idu samo tri začina, ništa više, i nemojte da izmišljate toplu vodu. Znači, Turci pre 700 ili 500 godina nisu imali milione neke začina, razumeš, ovaj, i sad... Znači, nikakva soja, ništa, brate, samo meso, beli luk, so i malo bibera. I to je to. Ali ima caka za pripremanje. Znači, caka je u tome da se meso sad mora iseckati i da se začini i da se ostavi da odleži. Turci nisu imali frižider, znači nemojte da izmišljate opet toplu vodu. Ja prozivam sve one naše kuvare koji kažu da meso mora biti zamrznuto. Gdje to piše? Najbolje je kad je meso sveže. Znači, ti meso kad staviš u frižider, ono gubi svoju
svoje sastojke. Znači, meso mora da bude sveže. Ovo meso je sveže, juče sam ga kupio, znači nije nikad bilo zamrznuto. Sad ću da pravim ovo, da vidite. Samo malo da nađem rukavice. Evo ovako. Sad ću da vam kažem nešto šta je bitno kod pripremanja hrane. Znači, ruke moraju da budu oprane, ali za svaki slučaj da ne dođe do neke kontaminacije, koristimo rukavice. Nisam doktor, ali volim da pogledam, što bi rekli. Evo vidite, za ove moje male ručice. E, sad smo higijenski čisti. Daska je iz Srbije. Ovo je mesarska daska. Inače, najbolje kad se koristi sto specijalni za mesare, ali ja nisam mesar, pa ćemo to mi ovako da radimo sad. Najću pre da odradim ovu ovčetinu. Evo vidite da ja nisam mesar, mada imam mesarski nož. Ovo je Victorinox, znači Dexter, original mesarski nož. To mi je prodao moj jedan mesar gde ja nabavljam meso. Kaže on meni: gospodine Kukiću, bilo bi dobro da kupite nož. Pošto je nož, kaže, daj mi, kaže, 50 eura, evo ti nož. Ja kažem: čoveče, da li si normalan, ja mogu da kupim pola krave za 50, maltene za 50 u stvari funti, ne, eura. Ovo je prednja plećkica, sad ćemo mi to da odvojimo. Ovo meso, sanje. Vidite ovako. Da skinemo. Evo vidite, u ovome caka. Znači, vidite ovaj loj, ovu masnoću. To kad se pomeša sa ovom suvom junetinom, to će da bude super. E sad, ovo je sve, kažem, treba vremena da se pripremi. Ove žilice morat ću da povadim van sa ove plećkice. Ja ću naravno ovo sve da odvojim meso. Neću ništa da bacam. Nemam kerova ovde da im dam da glockaju. Nož je oštar kao munja. Znači, moram da pazim da se ne posečem. Zaboravio sam da stavim rukavicu, onu mesarsku. Evo, ovo nećemo da stavimo, ovu tetivu. To nećemo da stavimo. Ćemo da ovo odvojimo sa plečke. Vidite kako je meso sveže, lepo crveno. Znači, miriše na ovčetinu, nema šta. Još je malo ovdje na ovoj lopatici ostalo. Sad je došlo vreme, pre Englezi nisu kupovali ovo ništa, Englezi nisu kupovali, to je njima bilo bljak. Da vidite kako se sad kupuje, kad su cene otišle u nebesa, kako su izašli iz Evropske unije,
Znači, hrana je poskupila ovdje neverovatno. Neverovatno koliko je hrana poskupila. Uskoro će meso biti luksuz. U stvari sad je već luksuz ovdje. Pogledajte vi ovaj kvalitet. Stvarno je kvalitetno, nema šta. Vidite ovo, kako se lijepo crveni. Super iška. Čika Mile da ga opravi. Da vidimo kakvi će biti ćevapi od mesa. Evo, ovo ćemo da izvadimo van. Ovako. Odlično. Sad ću ovo da sklonim. E, dragi moji, sad ću ovo da isječem na jedne trakice. Ja se nadam da će od ovoga da budu super ćevapi. Sutra ću da ih bacim na grill. To ću isto da snimim, da vidite šta smo napravili. Tako. U Srbiji ove ćevape zovu pazarski ćevape, u stvari nisu to pazarski, to su normalni ćevapi, znači, ali samo zato što se stavlja ovčetina, pošto muslimani dole u Pazaru stavljaju normalnu ovčetinu. E sad, sad ćete da vidite šta ćemo da radimo sa ovom, sa ovim. Ovo ćemo se sve da iseckamo sa satarom. Da usitnimo. Ovako. Moram da pazim da prst ne usečem. Najbitnije je da se na početku malo usitne, onda će kasnije da ide lakše. Sa nožem da je usitimo najprije na kockice. Možda će biti ovako brže. Ovčetina.
Ovako. Sad ćemo da pristupimo seckanju. Ovo je mukotrpan posao kad nemamo mašinu za mleti meso, a inače Turci nisu imali mašinu za mleti meso, nego su sve sa onom sabljom ručno seckali. E tako ću ja isto da napravim, da vidimo kakav će biti kvalitet. Biće tu mese, ljudi, pogledajte vi ovo. 2,5 kg, nije to zajebancije. Evo, sad ćemo da seckamo. Znači, nema leba bez motike. Vraćam se, ljudi, za jedno 5 minuta dok ovo malo usitnim. Sad ste vidjeli o čemu se tu radi. Dragi moji, evo mene ponovo sa vama. Za 2,5 kg mesa mi je bilo potrebno negdje oko 15 dobrih minuta da se ovo isecka. Nadam se da ste primetili u čemu je ovdje caka. Znači, caka je u svežem mesu. Znači, meso ne sme da bude mleveno na mašinu za mlevenje mesa. Šta mašina radi na mesu? Ona ga izmulja. Ja, sad pogledajte vi ovu strukturu mesa. Ovo je seckano odozgo i nije izmuljano meso. A znači sve one žile su iseckane. Mašina to sve izmulja i to nije dobro. Naravno, mašina je veoma super da se koristi, laka je za komercijalnu upotrebu. Ovo je znači za svoju familiju kad pravite ili za svoje prijatelje, drage goste. Znači, naj bi bilo bolje da se ovako napravi. Ja ću vama danas otkriti neke cake. Znači, nemojte da izmišljate toplu vodu. Znači, idu dve vrste mesa i tri vrste začina. I to je to. Ali je bitno da je meso sveže. Evo, pogledajte vi ovu strukturu mesa. E sad, ja ću ovo još malo da doradim, da vam pokažem. Gledajte sad vi ovo, u čemu je caka kod ćevapa. Vidi se ovo, pogledajte. Ovo kad se ispeče na grilu. Kad se ispeče na grilu, on neće da bude onako sabijen, tvrd. On kad ga bacite dole, mora da oskoči kad se ispeče. Pogledajte sad ovo. Gledajte kako se lijepo oblikuje. Znači, milina ga za pogledati. Pogledajte ovo. Sad ću ja još ovo malo da vam pokažem šta sam radio ovdje. Znači, jeste da je mučno. A pogledajte vi od 2,5 kg mesa šta sam dobio ovdje. Celu gomilu mesa. Evo, sve sam ovako seckao. 15 dobrih minuta. Znači, morate da se oznojite dobro da ovo iseckate. Ne znam da li bi ovo žene mogle da rade. Nije baš ovo za žene. Treba biti malo onako, ovaj,
Znači 15 minuta rada i dobijete ovo meso. Vidite u čemu je caka, meso nije sabijeno. 2,5 kg mesa kad se samelje na mašinu, to bi bila mala gomilica i ništa tu ne bi bilo. A pogledajte vi kad se meso iseckate ovako. Ali će da bude sutra će vapa, ljudi moji. Da ste mi malo bliže pa da uživamo zajedno. Pogledajte vi ovo. To je dobro, ja tu više ništa ne bi seckao. Ja ću ga ostaviti večeras preko noći da proteini se razlože na druga jedinjenja. To će pomoći da se meso vrže svari. U tome isto jedna mala caka, ali može ovo inače odmah sad da se peče. Nema nikakvih problema. Da mi nije sad kasno, sad bi ja to pekao na roštilju, ali sutra ću da pečem to na roštilju. Pogledajte vi ovo. Za ovo čovjek ne mora da žali 20-30 eura. Pojedite dobar ćevap, a ne ono što vam serviraju u trgovinama, u Lidlu, gdje se kupuje, gdje stavljaju soju i ko zna šta ne stavljaju u njega. Znači, ćevap se može praviti i od mesa, da se razumemo. Više ništa ne bi dirao. Sad ću da vam ja pokažem neke cake malih majstora. Ja sam kuvar druge klase, ali možete vi nešto od mene da naučite, verujte mi. Samo pratite moja videa i ne možete da pogrešite. Evo ovako, sad ćemo da skupimo ovo sve na jednu gomilu. Evo, pogledajte vi ovu strukturu mesa. Vidite vi šta ovo, ništa nije izmuljano, sve je lepo iseckano. Jeste da se malo čovjek pomuče, malo fizičkog rada, nije na odmet. Evo pogledajte, 2,5 kg mesa. Ja mislim da ima 2,5 kg, sad ćemo da vidimo. Moramo da tačno znamo koliko ima kilograma mesa, zbog količine soli koju ću da stavim. Znači, ne možete da pogrešite sa mojim receptom, što se tiče soli. Samo moment. Sad ćemo da uzmemo elektronsku vagu. Samo malo. Elektronska vaga. Da vidimo tačno koliko imamo mesa. Gram i zero. Sad ćemo da tariramo posudu. Šta je sad? Zašto? Evo ga. Zero, dobro. Sad ćemo da vidimo koliko imamo mesa. 750, 1200. Molim kameramana da snimi ovdje. 2655 grama. Znači malo jače od 2,5 kg. E, sad ovako. Na kilogram mesa se stavlja 1 deci vode. Samo da nađem jednu čašu. Vraćam se uskoro. Evo ponovo, dragi moji, sa vama. Znači, ovdje imamo 2,6 kg mesa. Stavit ću 300 ml vode na ovo meso. Ne pitajte me zašto, to ću vam reći. Nešto ćete da naučite od mene. Kad se meso bude peklo na roštilju, da bi meso bilo sočno, a da ne gubi na količini. Znači, stavlja se voda u meso i sad ćemo to sve lijepo da umešamo. Voda će prilikom pečenja da iskapa, a meso će ostati sočno. I tako ćete imati ćevape koji su sočni, koji nisu tvrdi. Evo vidite, meso upija vodu nevjerovatno. Neki mesari stavljaju i 2 deci vode na kilogram mesa.
Evo recimo kad budete negde, ako imate nekog mesara pa ga pitajte da li stavlja vodu u meso. Evo vidite. Ovu žilicu recimo ovako negde naiđe neka žilica, to ćemo da izvadimo. Inače se sve radi ovo kroz prste da bi se proteini iz mesa razložili. Pogledajte ova žilka, to se i vadi van. Ima ovako negde neka žilica, to se izvadi. Ovo je sad ljudi moji perfekcija. Pogledajte vi ovo. Pogledajte vi ovu strukturu. Sad ćemo da stavimo začine i ostavit ćemo ovo u frižideru preko noći i sutra ćemo da pečemo to na roštilju. Sad ću vam reći koliko soli da stavite. Na kilogram mesa se stavlja, ja stavljam, 1,8% soli na kilogram mesa. Sad ću ja tačno ovdje da izračunam koliko vam treba soli, pošto ovdje sad ima ovdje znači sad ima 2 kg i 950, skoro 3 kg. 3 kg smese ovdje ima sad. Ove neke žilke ćemo da izvadimo van. Vraćam se uskoro. Evo ovako narode. Ja stavljam na 1 kg mesa 1,8% soli. Znači ovdje imamo 3 kg smese. Tu će da ide 54 g soli. Znači to ispada 1,8%. Vi možete da stavite više ili manje, vama po ukusu. Ja ću stavljati soj iz dva puta da lijepo sve to umešam. Samo sekundu. Znači ovo su od beloga luka granule, ove sitno seckani bijeli luk suvi. Njega ću da stavim u dva isto navrata. Znači neću puno da stavljam belog luka da ne preuzme ćevape bijeli luk. To ne smije toliko da se osjeća mnogo. Evo ovako. I stavit ću malo crnog bibera. Isto iz dva navrata. Znači biber ne smije mnogo da se stavlja jer on preuzme meso. Znači ovdje poenta da se osjeća meso. Sad ću ovo da mešam. Da vidite kako to ide. Najprije se ovako naprave ove rupice. I onda to sad mešamo.
U kafanama stavljaju i više soli. Meni ne treba više soli. Može 2% da se stavlja soli. Meni ne treba toliko soli. Ova inače ne volim previše slano. A znači otprilike 1,8% na odnos na količinu mesa, to je sasvim dovoljno za svakoga da bude slano, a da ne bude bljutavo. Meso ne smije da bude bljutavo. Sad ćemo da stavimo drugu količinu soli. Još malo ovoga beloga luka. I malo bibera. To je to. Sad ću ovo da promješam. Još mi je ostalo tamo malo soli. To ću u trećem navratu da stavim i ništa više ne stavljam ni bibera ni belog luka. Ni slučajno. Sad ću da stavim još ovo malo soli što je ostalo. To je znači sve ukupno 54 grama soli na 3 kg mesa. To je cela mudrolija. Znači najbitnije je meso, da imate dobro meso, a sve ostalo po želji. I ništa da izmišljate toplu vodu. Znači, zapamtite, kad vidite kod mesara da je meso crno, bežite od toga. Znači, dosta viđam na TV-u kako ljudi, šta ljudima prodaju, znači ono mi muka dođe. Meso mora da bude crveno. Ako meso nije crveno, to znači da je jako dugo stajalo u frižideru i da su bakterije već napale gornji sloj mesa. Znači, bežite od crnoga mesa, ljudi moji, meso mora da bude crveno. Ako nije sveže, onda ne može da bude crveno. Zapamtite, oni stavljaju vinobran i nema šta ne stavljaju na meso. Pazite šta jedete, pojedite malo, ali pojedite kvalitetno. Ja ne znam da jedem malo, ja jedem mnogo. Evo ovako, to je sad promešano. Ovo će sad odleži preko noći u frižideru, inače ne mora da leži. A do vas je, znači možete odmah da to pečete, nije nikakav problem. Odmah može da se peče. Ali dobro bi bilo da minimum jedno sat vremena malo odstoji, da se so upije i ovi začini da upiju meso. Ali meni će stajati preko noći, ne žurim nigde. Ja sve što radim, radim na tenane, što se kaže. Ne žurim se nigde. Takav sam i u krevetu, a ovakav sam i u kuhinji.
Znači, nema žurbe nigde, samo na polako i svugde se stigne. Malo šale, naravno. Vidimo se, ljudi, sutra na Roštilju. Pozdrav veliki. Dobar dan i dobrodošli. Evo, sad ćemo da pripremimo naše meso. Kao što sam i obećao, danas sam zapalio roštilj. I sad ćete da vidite kakva je struktura mesa i kako se prave ćevapi na moj način. Znači, sve je ručno. Evo, pogledajte boju mesa. Boja je odlična, ništa se nije promenilo. Evo, pogledajte, voda nije izašla nigde, nema ništa vode, ali malo ćemo to da promešamo. I sad ćemo da pržimo naše ćevape. Pogledajte vi ovo. Ovo je nešto perfektno. Ali moramo malo da promešamo, eto. Da sjedinimo još jednom začine. Kao što sam i rekao, so, biber i beli luk. Znači, ništa više ne ide u ćevapi. Veoma malo se stavlja i bibera i belog luka, znači da ne preuzme arome od mesa i tako to. Još nešto da napomenem, kad se prže ćevapi na grilu, temperatura mora da bude lagana, znači ne smije da bude prejak žar, jer onda hoće da gore. Znači, najbolje da je lagano, da je lagana temperatura i onda se lepo to peče bez ikakvih problema. Sad ćete da vidite kako sam ja to radio. Poređemo naše ćevape. Znači, laganica. Kafanica, laganica i gitara kojoj fali žica. Vidite da ima svašta u Rajskoj bašti. Nijedan nije isti. Svi su različiti. Ako je neki malo nepravilnog oblika, slobodno možete da ga utrljate. Molim kameramana da dođe ovdje da vam pokaže kako se pravi pljeskavica. Znači, uzmemo malo mesa. Otprilike jedno 150 grama mesa se uzme. Pa se malo protrlja. Ovako. Ovo je pljeskavica, takozvana slonovo uvo. Sad uzmemo lepo nož.
samo je vratimo odozgo. Dragi moji, kako da znadete kad je ćevap gotov? Znate kako kažu Piroćanci kad ripne u tanjer? Gledajte ovo, otima se. Vidite ovo. Vidite kako skače. To je znak da je pečen. Sad ćemo da ga stavimo na, što Englezi kažu, resting, odmaranje. Ove ćemo neke još malo da okrenemo. Ja mislim da sam napravio vrhunske ćevape, a vi meni kažete šta vi mislite. Da li ovo valja? Ja mislim da valja. Znate, ne trebaju da se prepeču. Sad ćemo malo da ih vrtimo u krug. Da, da, moj narode, sve to do mesa. Pogledajte ovaj kvalitet. Ovo je gotovo. Volim kamermana da snima ovdje. Vidite. To sad ne skidamo dole. Ovo isto. Vidite, vidite to. Kakav je tvoj kvalitet, moj narode. Pogledajte mi ovo. A sad ću vam pokazati ovaj jedan, da vidite kako treba da bude unutra. Pogledajte. Poštovani, to bi bilo to za sad. Ako niste, pogledajte moj video i zapratite me. Biću vam zahvalan. Volio vas, Milivoj, pozdrav!